Pored mene je momak koji je napravio istoriju na ovogodišnjem Wimbledonu, Markus Willis. Neko ko je zaista napravio ovde uspeh svoje karijere i ako niste znali pre ovog Wimbledona za njega, sada sigurno znate. Markus, hi, how are you? Markus, zdravo, kako si? Veoma dobro, hvala. How your life has changed after... Koliko ti se život promenio posle Wimbledona ove godine? Mnogo je drugačije sada. Mnogo ljudi želi da se fotografiše sa mnom. Intervju? Da, i intervjui su tu. Potpuno je drugačije i dobro je. Mnogo pritiska dobijaš se od strane medija. To se stalno dešava. Kažem nešto, onda izvuku iz konteksta, ali to je život. Ja sam potpuno iskren i nemam problem sa tim. Mora da uživaš u ovom trenutku. Napravi si istoriju. Fenomenalan uspeh. Kakav ti je bio osjećaj kada si izašao na centralni teren Wimbledona? Bio sam veoma uzbuđen što igram sa Rodgerom. Atmosfera je bila glasna. Bio sam veoma uzbuđen. To je bio moj osmi meč u nizu. Imao si osmeh na licu, od uveta do uveta. To je dobro videti. Nosio si majicu i bili su inicijali tvog protivnika na njoj. Da, ja jednostavno nemam sponzora. Dobio sam tu opremu i to je majica koju sam koristio i u kvalifikacijama. Jednostavno nisam o tome ni razmišljao, tek posle meča sam shvatio o čemu se radi. Posle ovog meča protiv Rodgera možda će biti nekog sponzorstva. Da, ja se nadam da će to biti tako. Imao sam nekoliko različitih sastanaka, ali pokušavam da se fokusiram na tenis. Pročitao sam u novinama da si obećao da ćeš igrati za svoj klub odmah posle meča na centralnom terenu. Da, rekao sam svojom šefu i mom dobro partneru, ako izgubim, naravno da ću dođem da igram. Bio sam umoran, ali dobili smo ipak taj double meč. Moramo da kažemo, publici igraš ligu u svojoj zemlji za klub. Da, igram i double i single. Volim da igram tenis. Bilo protiv Rodgera Federera ili protiv nekog iz lige. Moj život je jednostavno takav da igram mečeve. Igrao si protiv Federera, to je nešto stvarno nevjerovatno. Šta je sljedeće? Sešću sa trenerom i onda ćemo da napravimo plan turnira, možda ću da idem u Ameriku. Jednostavno vraćam se na tur ponovo. Jednostavno pa mi je ranking, ali sada je sve mnogo bolje, zaradio sam i neke pare i to ću da iskoristim da napravim od sebe boljeg igrača. Da li si zadovoljan kako si igrao protiv Rodgera? Igrao si dobar meč? Jesam. Mada mislim da mogu da igram bolje. Meč protiv Brankisa je bio bolji, ali jednostavno Federer mi je sve moguće što je bilo otežao i teško igrati protiv njega. Igrao sam dobro, imao sam težak meč i dao sam maksimum. Prošao si kvalifikacije, o tome se ne priča mnogo. Ali dokazao si da jednostavno možeš da igraš mnogo bolje nego što to rank kaže. Da, bili su stvarno dobri igrači u kvalifikacijama, oni su u top 200. Imao sam teške mečeve. I onda Berankis u prvom kolu glavnog žreba, tri seta, bilo je teško. Šta misliš ove godine? Ko će da osvoji titulu? Mislim da je to Andy Murray. Inače, on mi je drug, zbog toga se nadam da će pobediti. Jednostavno, tu je i Federer, najbolji igrač svih vremena možda. Tu je opet i Raonić. Nemam baš nekog igrača koga bih izabrao, vjerovatno Andy Murray. Želim ti sve najbolje u budućnosti, hvala puno.